Jel postoji možda neka javna ličnost ili možda neki političar ili ne znam bilo ko koji bi ono baš volao da staneš u ring sa njim i da ga izlomiš? Jel ima ono onako ko te, možda ga ne poznaješ, ali te onako Da, baš ali me nervira? nervira nešto. Ili ti se zamerio neko onako? Ja znaš da Neči, ne znam, ništa razmišljao o tome. nisam. Ne, Džemilo je moj brat. Šalim se. Koga bi možda volao da vidiš od tih poznatih? Ko misliš da bi možda dobro boksovao? Ili ajde, A da nije borio se ima. borac. Da nije, ali da ima neke Ne predispozicije. znam, jesi vidio, 57 potpisao za Bellator, neka Ozbiljno priča nisam bila, ispratio to. On kao znam da je trep. propao nešto, pukao je sve pare i A onda je... to priče, vjeruješ ti to? Pa ja iskreno verujem jer znam isto da je napravio grešku i si čuo za one bitcoine i to. Jesu. E, on je valjda u neki nastup je bio i onda smo uplatili ti bitcoine, ako je to vredilo nešto sitno, on je to negdje izgubio i ovo ono. Kasnije, da je to unovčio, to bi vredilo, ne znam, nekih 50 miliona ili tako Pazi, da nešto. taj čovjek propale, meni je to potpuno nerealna priča. Taj čovjek ostane bez para, mislim da je to sprdnja. Alajte. Ja sam čudom potpisao za Bellator. Zamisli da on radi Jel bi Bellator. volio možda s njim da se bori Pš, čovjek? Jel kako bi ga ne? otkino? Pa gdje ne Ne bi, bi ga brate. štedeo, a? Najba me prebija reper, jebote, me zajebavaš. A šta misliš o tim, kažem, reperima i ti treperi sad? To je sad jako popularno, ljudi misle su neki opasni momci i to. Da. Ovo i tu se dosta vuče kriminal, ta priča. Ne znam, ovo atraktivno i to zagledat, ali ne znam šta će im to. Či ako si reper, muzičar, tako, šta će ti, brate, kriminal?